U predškolskoj ustanovi Veselo detinjstvo obeležava se nedelja zdrave hrane koja je kao i prethodnih godina prvenstveno posvećena razvijanju svesti kod dece o tome šta je zdrava hrana i koliko je ona važna za ljudsko zdravlje. U okviru ove nedelje posebno je obeležen i 16. oktobar, Svetski dan zdrave hrane, pa su mališani Veselog detinjstva uživali u seckanju i ukusima raznog voća. Kako se zoveš? Đurđa. Đurđe, jel znaš koji je danas dan? Šta obeležavate ovdje u vrtiću? Da sačujemo voće. Jel danas dan zdrave hrane? Da. A koja je to zdrava hrana? Banana, jabuka, kruška, mandarine, lubenica i... A da li se ti zdravo hraniš? Da. A šta nije zdravo? Jesu vas učili šta nije zdravo? Šta nije zdrava hrana? Pa nisu grickalice zdrave. Srna, da li ti znaš koji je danas dan, šta obeležavate u vrtiću? Voće i povrće. Dan zdrave hrane. I šta je u stvari zdrava hrana? Pa voće i povrće. Da li se ti zdravo hraniš? Da. A da li izbjegavaš nezdravu hranu i koja je to nezdrava hrana? Pa slatkiši ili nešto što je slatko. I zbog čega je bitno da se zdravo hranimo? Pa da bi bili zdravi. Kako se zoveš? Drina. Drina, šta radite danas ovdje u vrtiću? Kreće. Zdravu hranu, voće. Jel voliš ti voće da jedeš? Jel se hraniš zdravo? Milice, šta radite danas ovdje u vrtiću? Šta radiš ti ovdje u tanjiriću? Seckamo. Seckate voće? Da. A da li se ti hraniš zdravo? Jel jedeš puno voća? Da. Zdrava hrana, pravilna i uravnotežena ishrana su jedan od najvažnijih činilaca zdravog i pravilnog razvoja deteta. Zdrave navike u ishrani se stiču još u najranijem detinjstvu, a pored roditelja i porodice najveći uticaj prilikom uspostavljanja pravilne ishrane ima predškolska ustanova. Kao i prethodnih godina smo mi ovu nedelju posvetili, znači, zdravoj hrani i ishrani dece, i to prvenstveno razvijajući svesti kod dece, pa i kod roditelja i kod porodica, znači da je vrlo bitno zdrava ishrana za ljudsko zdravlje. Ono što je jako bitno i što je najbitnije jeste da deca u ranom rastu i razvoju se pravilno hrane i razvijaju, tako da ta nedelja zdrave hrane već motiviše i podstiče decu i postavljaju pitanje, videli ste i u grupama, a šta je to zdrava hrana, kako to treba da izgleda, i to su onda neki elementi koji oni već usvajaju u ranom rastu i razvoju i kasnije se razvijaju i naravno tako formiraju jedan svoj obrok koji će biti vrlo kvalitetan i koji će im poslužiti da se razvijaju i formiraju jednu zdravu i pravu ličnost. Ono što mogu da kažem da se ustanova stvarno potrudila i videli ste da su oni odebrali neko voće, neko povrće, u principu to čini mi se voće, to su njihove salate, šta sve oni već to prave od toga, i oni žele danas i zaista uživaju u tome, i taj dan smo im zaista omogućili, naravno zahvaljujući jedinici lokalne samouprave, jer to je sve kroz naš jelovnik, znači to će im danas biti užina koju su oni pripremili, zdrava, i na taj način će negde ostati njima u sećanju slika da je danas i nedelja zdrave hrane. Ono što zaista moram da napomenem jeste, ne radi se samo zdrava hrana u matičnom objektu. Naši objekti su svi izdvojeni objekti. Ovakav vid rada i ovakav vid realizacije aktivnosti u svim objektima. Od Kopaonika, Jošaničke banje, Baljevca, Brvenika, Biljanovca, Rvata, Milatkovića, ne znam da li sam još neki izvorni objekat zaboravila, 17 je, dosta smo i 3 objekta ovde, ali uglavnom u svim objektima se odvijaju i realizuju ovakve aktivnosti na nivou vaspitno-obrazovnih grupa, onako kako su to svoji vaspitači sa svojom decom osmislili i koje su to stvari oni danas odabrali da imaju za obrok i da obeleže 16. oktobar, dan zdrave i pravilne ishrane. Kao što ste rekli, danas jeste dan zdrave hrane, pravilne ishrane, ali vaša ustanova tokom cijele godine u stvari
uči decu o zdravoj hrani i kada je u pitanju ishrana u vašem objektu, pretpostavljam da se posebni ljudi, nutricionisti bave tim pitanjem i da prosto tu zdravu hranu imaju na svakodnevnom meniju. Tako je. Mi imamo nutricionistu koji se brine o njihovim kalorijama, o kaloričnim vrednostima i onome čemu, šta sve deca treba da unesu u toku dana u svoj organizam. Naravno da mi to poštujemo. U svakom segmentu se trudimo da to ispoštujemo, jedino samo kada nemamo zaposlenih, kada su nam u odsustvu, tada zaista ne možemo da ispoštujemo to sve, ali svaki dan je uglavnom posvećen deci u pravilnoj ishrani i unosu hrane. Jelovnik je uvijek unapred napravljen, tako da roditelji mogu da pogledaju, pa da oni deci kući pripreme drugu vrstu obroka, drugu vrstu hrane, kako bi upotpunili svom detetu jedan pravilan rast i razvoj, pravilan i rast i razvoj u obliku unošenja, znači određenih namirnica u organizam koji je deci potreban za nesmetan rast i razvoj i njihovo napredovanje u rastu i razvoju, jer kažemo opet, rani rast i razvoj dece je vrlo bitan u svim fazama i zato ga i mi ovde poštujemo u svim segmentima i zato se trudimo da roditelje pozovemo na zdravu saradnju, da i oni zajedno sa nama učestvuju u podizanju dece u tom ranom rastu i razvoju i da deca koriste i jedu raznovrsnu hranu, jer to međuvršnjačko druženje dece je zaista vrlo bitno, jer ima dece koje neku hranu ne žele da jedu, naravno ima dece sa alergenima koje mi zaista uvažavamo, ali mi stvarno imamo novca za ishranu dece i ovdje stvarno moram da se zahvalim jedinici lokalne samouprave koja stvarno razmišlja i koja stvarno prati rani rast i razvoj dece, koje daje na značaju na ranom rastu i razvoju dece, što je vrlo bitno po meni. Svetski dan zdrave hrane jedan je od najvažnijih datuma u kalendaru javnog zdravlja. Za datum njegovog obeležavanja, 16. oktobar, simbolično je uzet dan kada je osnovana Svetska organizacija za hranu i poljoprivredu.